ceo kosovski krug tenzija, konfuzije i manje više čudnih odluka na relaciji Beograd-Srpska lista sada rađa jednu novu epizodu, zato što sećamo se svi povlačenja Srba iz institucija i tog prkosa i odlučnosti i uživo prenosa skidanja uniformi. Sećamo se i bojkota izbora koji je praktično Albancima omogućio da se preuzme vlast u 4 opštine. A posle svega toga Srbi su, kako su sada mnogi komentarisali, ostali prepušteni sami sebi. I svi ovi trenuci posle tih odluka sada dobijaju i jednu dimenziju i stalno pitanje šta su bile i šta će biti posledice odluke da u stvari Srbi ostanu van tog institucionalnog radara. E sada, da li je ta dilema tištila i Beograd, pa se sada došlo do toga da Vučić sada zamoli Srbe na Kosovu da učestvuju na izborima, tvrdeći da je on za tu opciju bio i ranije, uz odgovor Srpske liste da su saglasni sa time. Da li se na taj način traži način da se neke uočene greške isprave ili o nečemu drugome reč? Moji gosti danas, politikolog Cvjetin Milivojević i istoričar i politički analitičar Dragomir Anđelković. Dobroveče i hvala mnogo što ste došli ovde. I kažite mi, ajde vi onda, gospodine Anđelkoviću, za sam početak, je li vama ova promena stava, i evo reći ćete mi vi da li je to promena stava, kako je vi vidite, je li vam ona iznenađenje? Pa da je u pitanju neko drugi, neki svetski državnik, takve stvari bi mi bile začuđujuće. Znate da danas tvrdite da je zid beo, a sutra da je crn. Ali kad je Vučić, već smo navikli. Kod njega takvih promjena je već bilo. Ova je malo bolnija promjena, jer naš narod na Kosovu je egzistencijalno ugrožen. Pa kada se poigrava s tim ljudima, onda to deluje potpuno tragično. Ali, znate, ako se mi sad vratimo na novembar 2022. kad je sve ovo krenulo, mislim, ova faza zapleta kosovskog, Vučić je vrlo lukavo nastupio i rekao, eto, ja sam 10 puta nagovarao Srbe da ne izlaze, ali više ne mogu. To je njegovo licemerje. Uvek je neko drugi kriv. Uvek je neko drugi sam preduzeo poteze. On jadan sa strane gleda to i ništa ne može. Ostavlja sebi manevarski prostor da žrtvuje sve druge, da prebaci krivicu. To je kao sa Banjskom, gde on koji o svemu odlučuje u Srbiji ne zna da se nešto dešava. To je na granici naučne fantastike. I onda Radojičić izađe odmah i prizna. Jer ako je neko sam radio, taj sigurno neće da prizna. A ako je priznao, jasno je da je pritisnuto dugme sa više instance. Tako i sa Srbima i njihovim izlaskom iz institucija koje je omogućio potpunu okupaciju severa Kosova. I sada se vraćaju bez jednog jedinog zahteva ispunjeno koji su postavili, a pri tome su izgubili mnogo toga, poniženi su, ljudski životi su nestali. U istinu strašno. Znate, ja bi se setio isto jedne izjave, ovaj put Kurtija. Kurti nam je ozbiljan protivnik, ali izgleda mnogo respektabilniji političar od Vučića. Kurti je rekao u novembru Srbima, ne izlazite, bit ćete izmanipulisani od strane Beograda. I šta se desilo? Grubo su izmanipulisani i gurnuti u jednu vrstu pakla i ostavljeni da se sami snalazi. Dobro, ali nisu izašli. Kako vi gledate ovo, gospodine Milivojeviću? Je li ovo pametna odluka? Je li ovo sada korak u pravom smeru? Je li ovo iznuđena odluka? Šta je to za vas? Evo ja da spasim gospodina Anđelkovića, da ne bude glavni junak. Kurti je, kako ste rekli, respektabilniji političar od Vučića. Od Vučića. Već vidim da ćete biti u nekom džinglu ili spotu. Dakle, malo... Kurti nam je neprijatelj, ozbiljan neprijatelj. Vučić nas brani tako što su neprijatelji propasti. Samo će ta rečenica biti, ta je osnovni deo rečenice će ostati. Dakle, ajde malo optimizma. Dakle, ajde prvom da branim Vučića od... Ajde, Cvjetine, molim vas. Evo ovako, dakle, ja vas moram podsjetiti da je na snazi Ustav Republike Srbije zakon o lokalnim izborima, odnosno lokalnoj samoupravi, koji propisuje sledeće. Izbore lokalne u svim gradovima i opštinama na teritoriji Republike Srbije, dakle na celoj teritoriji Republike Srbije, raspisuje jedino i isključivo ne Aleksandar Vučić, u ovom trenutku predsednik Republike ili dok je bio predsednik vlade, nego predsednik Narodne skupštine. U ovom trenutku to je gospodin dr. Vladimir Orlić. Kao što znate, od 2012. godine posljednja predsednica Narodne skupštine koja je raspisala izbore na celoj teritoriji Republike Srbije, uključujući makar samo srpske većinske opštine na Kosovu i Metohiji, je bila gospođa Slavica Đukić-Dejanović. Posljednjih 11 godina svi predsednici Narodne skupštine, dakle, dr. Nebojša Stefanović, magistar Maja Gojković, Ivica Dačić, do ovog godina koji je sad, ne znam da li u međuvremenu još neko bio, to nisu učinili. To podleže krivičnoj odgovornosti, kao što znate.
Pa dobro, dakle, šta bi se desilo da oni raspišu ili ne raspišu? Šta bi bilo? Ajde pokušamo da napravimo aproksimativno. Dakle, Vučić je, na primjer, dobar strateg, državnik, političar i tako dalje. Možda je sve ovo smislio da bi nas sada, koliko znam, za nekoliko dana ističe rok za raspisivanje ovih vanrednih lokalnih izbora, da bi nas iznenadio gospodin Orlić i rekao, evo, raspisujem u 50 gradova i opština, tamo gde su gradonačelnici podneli ostavku na teritoriji centralne Srbije, ali i Kosovo i Metohije, računajući ove četiri sporne opštine severno Kosova. Koje su šanse da se to desi? A zašto postavljate takvo pitanje? Pa postavljam takvo pitanje zato što... Ja mnogo volim kad novinari postavljaju takvo pitanje kao nešto normalno. A mogu ja vam da kažem, ja mnogo volim kad vi pričate stvari kako bi trebalo da budu, a kako znamo da nisu. Ne smete navikavati samodržca da je to normalno. Vi postavljate pitanje kad će Vučić raspisati nekakve izbore. Kao što znate, Vučić ne može raspisati nikakve izbore. On može jedino vanredne parlamentarne... Nisam vas ja to pitala. Ja sam vas pitala koja je šansa da se desi da predsjednik naše skupštine raspiše izbore na Kosovu i Metohiji. Ne koje su šanse, nego pitanje treba obrnete. Da li se može desiti da i ovaj predsjednik Narodne skupštine Republike Srbije krši Ustav i pozitivno zakonodavstvo Republike Srbije i ne raspiše izbore? A to je retoričko pitanje? Apsolutno. Dobro. Pa to, ne smete, a što ga postavljamo onda? Kad postavite takvo pitanje, to znači da vi omogućavate jednu vrstu mosta ovim samodržcima na vlasti da i dalje krše Ustav i tako dalje. To čini opozicija, znate. To mi isto pitanje tipa zašto ne bi bili zajedno beogradski i vanredni parlamentarni? Znate, taj ko je pozvao, taj deo opozicije koji pozvao je pozvao na političko samoubistvo. Sobstveno, je li tako? Jer je vrlo jasno. Da se vratimo na Kosovo. Ako postavimo sva retorička pitanja, je li to ono što će se desiti na Kosovu i Metohiji? Ja verujem da će se desiti. Vi verujete da će se desiti? Jer sve drugo, ako se desi, znači da ova država je apsolutno slomljena. Ova država ne postoji više. Ne postoji zakon. Pa sami ste rekli koliko dugo već nisu raspisivani izbori. Pa zato što ne postoji Ustavni sud. Pa znači li da već ne postoji? A ovdje ste se smijali vi svi kad ja postavim pitanje zašto sestre Karmelićanke iz Ustavnog suda 6 godina ćute na činjenicu da predsjednik Republike krši član Ustava koji kaže da predsjednik Republike ne može obavljati drugu javnu funkciju itd. I posle 6 godina, je li tako, dosađivanja, ovaj bivši predsjednik SNS-a je podneo ostavku. Kao što najpre, mislim da se nikome, znate, da se niko nikome ne smeje. Hoću da vam kažem, obaveza medija je da imaju jednu društvenu ulogu koja nije društveno-politička uloga iz vreme komunizma, socijalizma i tako dalje, nego da ukazuju na sve manjkavosti sistema. Mi smo se ovdje bavili površno sistemom, kaže da li je sistem zakazao u slučaju masakra. Je li tako? Ali se ne bavimo na dnevnom nivou sistemom. Mi imamo predsjednika Republike sa 8 ustavnih nadležnosti. I većina vas novinara kaže, pa dobro, ali on ima najveći rating, on je izabran na neposrednim izborima. Pa šta, izabrani su na neposrednim izborima? Mnogo sada odlazite u nekoliko različitih stvari, a nećete da mi se zadržite na ovim izborima, o čemu smo u stvari hteli da pričamo i danas. Evo, po svemu da mi se smete. Ali ja vam se ne smijem, niti sam vam se ikada smijela. Malo mi se ne sviđa što mi imputirate da se ja vama smijem, a uvek ste ovdje bili sagovornik koji imao moje puno poštovanje. Izvinjam se, ne govorim vama lično, govorim medijima uopšte. Imam pravo da to kažem. Ja sam 10 godina bio novinar i urednik isključivo opozicionih medija u vreme Slobodana Miloševića. Znate, ipak sam se borio za neku vrstu slobode, novinarske i tako da. I zato me nervira kad mediji sa manjkom znanja, manjkom elana i viškom potrebe da žmure, istovremeno ohrabruju opoziciju da također ništa ne radi. Ja mislim da cela opozicija, i nacionalna, i takozvana proevropska i tako da, treba da izađe sutra, onog dana kada bude Orlić raspisivao lokalne izbore u ovih 50 opština i kaže gde su ostali lokalni. Imamo 10 srpskih opština. To verifikuje i zapadni deo međunarodne zajednice. Je li tako? To one treba čine sledeću zajednicu, kako se zove, zajednica srpskih opština. Da vidimo da li će raspisati. Ako ne raspiše, svi idemo valjda pred Skupštinu narodu. Idemo demonstriramo. Je li tako? A ne da demonstriramo tako što pravimo obstrukciju parlamenta u trenutku kada se usvaja rebalans budžeta gde penzionerima povećavaš penzije, majkama sa bolesnom decom mogućnost da se leću u inostranstvu, deci, 1.200.000 deci dobija 10.000, e tada opozicija obstruiše. Zašto ne obstruiše sada? Pa ne znam, to pitajte opoziciju, nemojte mene da pitate. Ali s druge strane, evo sada ovde priča nam gospodin Milivojević onako kako bi to po ustavu i po zakonu vrlo verovatno trebalo da bude. Nije i ja vas sve razumem i ja vas sve podržavam. Opet, da li će to biti, pa
Mislim, vrlo verovatno, jeli, neće. Znate, ja mislim da je Vučić izvršio odavno jednu vrstu državnog udara od gore. Jednog prevrata gde šef jedne grane izvršne vlasti ponaša se na način koji je potpuno protivustavan. Ono svemu odlučuje, ali živimo u zemlji koja podsjeća na Francusku 19. veka, gde je Napoleon III. Prvo bio predsjednik Republike, pa se onda proglasio za cara. Vučić se kod nas nije formalno proglasio za cara, ali je to na neki način neformalan uradio. I u takvim okolnostima jasno je da se ne poštuju ni ustav, ni zakoni i nekako smo već oguglali, realno. Mi više nemamo onu percepciju koju smo nekada imali naprosto. Upravo ste, ja mislim, imaju i vi i vi. Naprosto, situacija je takva da on gura po svome, ne obazire se na bilo šta, kao valjak ide i to prolazi. Pogledajte ovo s Banjskom što se desilo. Da se to desilo, ne znam, pre 10 godina, se desilo nekoj novoj nekoj prethodnoj vlasti, bile bi demonstracije, narod bi se digao. Kod nas ništa. Vučić gurno ljude u pogibiju, Vučić posle objasni da nema veze sa tim, idemo dalje. Je li ova promjena stava izazvana Banjskom? Mislim da jeste. Banjska je njegov kolaps. Neko misli da je on to namjerno uradio da bi potpuno rasturio srpske strukture na severu, jer sada su tamo masovno ljudi pohapšeni, ljudi koji su vojni obveznici su pobegli. Ima mišljenja da je on to uradio kako sutra kad potpiše kapitulaciju po pitanju Kosova, ne bi došlo do nekakve spontane pobune Srba na Kosovu. Ja lično mislim da to ipak nije slučaj, jer suviše velika to sramota za njega, da je on dogovorio sa svojim zapadnim prijateljima da završi stvar oko Kosova, ali traži neki ustupak da bi sačuvao čast, da bi predstavio Srbima dobio sam neku autonomiju, to je nekakav kompromis, a pošto Kurti nije sprema ništa da mu da, onda je Vučić u jednom momentu rešio da zaigra na svoju ruku, da proba da on silom nešto uradi i to se završilo potpunim debaklom. I sad kad se to završilo debaklom, on spašava svoju glavu. Zamislite, sada priča, sada ja se ne plašim sankcija, ja ću se žrtvovati za Srbiju. Nije on čovjek koji se žrtvuje za Srbiju, on je čovjek koji žrtvuje Srbiju za sebe. On od najmanjeg rizika beže i spreman je da uradi bilo šta. Tako da Srbi iz institucija kad im je naredio, Srbi posle godinu dana teške patnje u iste te institucije, a pozicija nam je istrošena. Mi smo samo jedan imali argument u odnosu sa Prištinom, odnosno zapadnim mentorima Prištine, a to je da možemo napraviti problem. Oni su znali da neki problem Srbija može da napravi i to nije dobro, ne ruši im se arhitektura geopolitička na Balkanu koju su napravili. Sad smo ispucali taj argument. Sad se pokazalo da kad smo probali da napravimo problem, pali smo i polomili smo se, a Vučić spašava sebe i spreman je na sve da pristane. Pristaće on sada na izbore, pristaće on vrlo brzo na donatorsku konferenciju gde kroz prateća dokumenta treba potpišemo, odnosno neku u njegovo ime potpiše francusko-nemački plan, onda će pričati da nije priznao Kosovo, a zapravo smo ga priznali, jer znate, nije potrebno de jure priznati neki entitet. Dovoljno je faktičko priznanje koje se od nas traži, jer Titova Jugoslavija nije priznavala de jure Izrael, ali niko normalan u Beogradu nije tvrdio da Izrael ne postoji. Tako da Vučić nas vodi ka potpunoj kosovskoj kapitulaciji i ovo je sad jedan korak. A druga strana medalje, da li ovo što je sad uradilo je dobro za te Srbe. Jer on ih je gurno upakao, sad ih izvuko možda iz sedmog kruga pakla u peti. Ja ne vidim šta posle ovoga što se desilo u Banjskoj oni drugo mogu. Mislim, to ima smisla, nego je problem što Vučić koji ih je uveo u problem pere ruke od njih i onda tvrdi da ih sad spašava, a zapravo od početka do kraja on stoji za te tragedije. Kako vama izgleda u ovim trenucima pitanje poverenja ljudi koji žive na severu Kosova i prema Beogradu i prema Srpskoj listi? Jel mislite da ga imaju i dalje? Ma nema to veze sa i da prate njihovo vojstvo. Znate kako, ja sam pre nekoliko mjeseci bio baš na promociji jednog istraživanja među Srbima sa severa i sa juga Kosova. Tema je bila bezbednost. 80% ljudi Srba na Kosovu se osjeća nebezbednim. Kad ih pitate od koga se plašite, plašite se za svoj život, za život svoje porodice, pre svega za to, oni kažu jednako Kurtija i nekih samozvanih srpskih prvaka sa Kosova. To je bilo, znači, 3 meseca pre ovih događaja u Banjskoj. Tako da, u tom principu, tamo je jedna strahovita letargija, mnogo ljudi se iseljava, tako da, jer nema nikakvog rešenja. Dakle, apsolutno, ja se potpuno slažem s ovim što je gospodin Anđelković govorio, dakle, prvo, ti Srbi su naterani da izađu na te prve izbore. Drugo, i uprkos tome što su bili naterani, stvarni rezultati su 5 do 6 puta manji kad reč o izlaznosti i podršci koju je dobila Srpska lista na tim prvim oktroisanim izborima, kako sam ih ja zvao. Dakle,
i to je urađeno uz pomoć predstavnika međunarodne zajednice. Dakle, oni su učestvovali u lažiranju izbornog rezultata. Oni su izlazili iz sabiračkih mesta da tadašnje junoše koje su radile oko vladajuće stranke u Srbiji ubacuju listiće fiktivne u te glasačke kutije. Setite se da prvi izabrani gradonačelnik Kosovske Mitrovice, Severne Kosovske Mitrovice, on je bio naprednjak, zvao se Krstimir Pantić. Trebalo bi vidjeti gde je gospodin Pantić. To je jedini gradonačelnik koji je odbio da položi zakletu, iako je izabran ubedljivo većinom Srba koji su izašli na izbore, zato što treba to učiniti pod kosovskim znamenjima, države Kosovo, Republike Kosovo. Dakle, vi se tamo zaklinjete Republici Kosovo. Ko je naterao Srbe da to učini? Pa Aleksandar Vučić, je li tako? On ih je naterao da izađu na barikade. On ih je naterao prvo u kosovsku policiju, policiju države Kosovo, da budemo konkretni, Republike Kosovo. To što mi sami sebe tešimo, kažemo takozvani, tako da je. A onda ih je on naterao u novembru prošle godine da izađu. Pa smo ostali bez 800 do 1000 policajaca koji su ipak bili nekakva vrsta zaštite za Srbe koji su bili na Kosovu. Dakle, sve to stoje kao problemi, ali ja iz toga vidim samo jednu vrstu izlaska. Prvo, ja se ne slažem sa gospodinom Đelkovićem. Kakav bre je francusko-nemački sporazum? O čemu vi pričate ovde? O čemu javnost Srbije priča? Ko je prihvatio? Kako je prihvatio? Kažu sad usmeno. Kako usmeno? S kojim mandatom? Ko je ovlastio? Znate ko vodi spoljnu i unutrašnju politiku? Vlada Srbije. Kakav predsednik Republike? On vam je kao reprezentativac u fudbalu. On predstavlja Srbiju, ali on ne donosi odluke. On nije čovjek koji sme da to uradi. I on tvrdi da nije potpisao, to što znate. On kaže da nije potpisao, a nije ni prihvatio ni usmeno. On barem tako tvrdi. Drugo, kako mi sada pričamo o nekoj implementaciji nečega što on nije prihvatio? Pa smo otišli korak dalje, pa onda kažemo, aha, a Johrinski, kako je to prihvatio? Pa usmeno, šta je bre prihvatio usmeno? Ljudi moji, znate šta piše u Ustavu Republike Srbije? Znate da krivično zakonodavstvo predviđa ogromne kazne za oni koji pokušaju... Ko će ga pozvati na odgovornost? Izvinjam se, pa tu smo mi... Tu ste valjda vi mediji da posvetite na odgovornost. Tu su političari iz opozicije. Neki kažu da ja preterano kritikujem opoziciju. Pa kako ćete se nametnuti građanima ako rezonujete po principu pa to je Vučić, mi konstatujemo stanje da on samodržac i mi tu ne možemo ništa učiniti. Pa što bi onda glasao za vas? I sad odgovaram direktno vaše pitanje. Kad Srbi na Kosovu rezonuju o tome ko ih može spasiti, makar kako tako, dakle, makar goli život, oni kažu pa verovatno ipak bolje Vučić s njim, bar ne rizikujemo dalje. Znamo dokle je otišao. Možda smo u petom krugu pakla, ali nećemo rizikujemo da nas neko uvede u sedmi krug pakla. I to je ta jedna vrsta letargije prosto iz koje je teško probuditi ne samo biračko telo na Kosovu, kad govorimo o Srbima, nego u celoj Srbiji. Znate, mnogo ljudi ne vole da rizikuju danas. Je li to ispravna logika u ovom trenutku? Zato što opozicija nema kontraargumente. Vi vidite, sad imate u opoziciji, imate dobar deo opozicije, nažalost, koji sebe zove proevropski. Ja ne znam šta je proevropska opozicija. Evo, ja sam veliki Evropanin. A znate šta je ova državotvorna? Ne znam i to. Nije nam tema opozicije u ovom momentu u Srbiji. Jedni sebi daju epitet državotvorna, jedni proevropska. U čemu je razlika, ljudi moji? Pa valjda neko ko je za Evropsku uniju istovremeno poštuje državnost sopstvene zemlje. Pa to je valjda jedno te isto. Hajde da se vratimo na Kosovo i na Srpsku listu. Dakle, slušajući ovo, i evo vi kažete, vide tu neku zaštitu i nadu je li da neće biti uvedeni u dalje krugove pakla. A je li to ispravno razmišljanje, ako idemo po vašim pretpostavkama, da su ti krugovi pakla, ako tako mogu da kažem, otvoreni jedan za drugi? Srpska lista je direktna ekspozitura Vučićeva. To je njegova čelična ruka za nametanje volje među Srbima na severu Kosova. Nije tu džabe toliko kriminalnih elemenata, jer potrebno je zastrašiti ljude. Ljudi tamo žive od budžeta, uništen je svaki privatan biznis ako je i postojao, a uz to što žive od budžeta i što znaju da sutra mogu da ostanu bez tih sredstava, imaju i kriminalce koji mogu da ih ugroze jednako kao i albanski jurišnici. Ta neosigurnost je strašna. Znači, ta Srpska lista, koja je diskvalifikovana moralno i u svakom drugom smislu posle svega ovoga, ne može da bude zaštita za Srbe. Ja mislim da bi sada partije iz ostatka Srbije, ja ne poznajem dovoljno zakonodavstvo koje smo, nažalost, prihvatili. Evo, gospodin Svetin Milivojević, ja mislim, slažemo suštinski, ali možda iz drugih uglova gledamo na stvar. Ja mislim da nominalno i realno često u politici nisu isto. Stalin je doneo 1936. najdemokratski ustav u istoriji Sovjetskog saveza. U to vreme počinju velike čistke i milioni ljudi završavaju u gulazima, zatvorima, stotine hiljade bivaju ubijene. Tako da, šta piše u ustavu, to ne znači mnogo. U takvim okolnostima
Hteli mi ili ne hteli, srpski politički život na Kosovo i Metohiji je uveden u institucije tog entiteta. Meni nije drago što je tako, ali je tako. Ja mislim da bi sad partije iz ostatka Srbije morale da požure, da se registruju na neki način, da naprave neku drugu koaliciju koja će pokušati da pomogne tim ljudima, da izađe na te izbore, da traži što ozbiljniji medijski monitoring, ako ne zapadnih institucija, se ja slažem da su one pomogle Vučiću da uspostavi na severu taj režim strahovalade Srpske liste. Znači, ne smemo to da gledamo. Moraju se politički subjekti iz Srbije i na tom delu naše teritorije angažovati da ne pustimo da Srpska lista pod izgovorom da je ona nosilac jedinstva Srba ima monopol. Kakav crni monopol? Kakvo srpsko jedinstvo kada ti ljudi su direktno bili instrument podrške okupaciji severa. Jer ja to uvek ponavljam, pa i sad ću. Do 2015. i 16. nijedan albanski policajac nije mogao da dođe na sever Kosova, jer tamo je postala institucija koja se zvala Srpska civilna zaštita. To je bila vojno-policijska institucija. Eufemizam, kakva civilna zaštita? To je bila klasična vojno-policijska institucija i ona je sprečavala prisustvo drugih oružanih formacija osim KFOR-a. Ta institucija je rasformirana. Onaj ko je rasformirao tu instituciju, taj je omogućio okupaciju severa. To je Vučić, a ko mu je bio pomagač? Srpska lista. Pa ne može ta sad Srpska lista se nađe Srbima u nevolji. Znači, ona ih drži u tom paku. Hajde da samo za kraj da povežemo sve ovo sa predstojećim izborima. Koliko mislite da ljudi u Srbiji ovo pažljivo prate i gledaju i koliko će im sve to uticati na odluku za koga će da glasuje? Dakle, sve ovo što se dešavalo, pa ja bih rekla tamo negde mart je bio u pitanju prošle godine, sa početcima tih, tada smo to zvali učestale diplomatske aktivnosti, pa sporazumi jedan, drugi, pa evo na kraju i Banjska i sve. Koliko će im to uticati na poverenje? Uticat će tačno onoliko koliki uticaj vaše televizije i još nekoliko slobodnijih medija u odnosu na one mainstream medije. Dakle, skoro uopšte neće uticati. Opa, nemojte tako uticati. Zato što, pazite, ja sam opet moram vratiti, rećite, bežimo teme. Izbori na kojima se istovremeno glasa za vanredne parlamentarne, za 50 gradova i opština, za Beograd koji inače dug koji su Aleksandar Vučić i Dragan Đilas dali Beograđanima zato što su se dogovorili da je pri rezultatu 55. Znači, koliko 55, će uticati Kosovo i celo to slučaj? Ipak ne formira vlast opozicija, nego vlast, jel tako? I taj dug kasni njegovo ostvarenje godinu Dobro, i po dana. Razumemo da na beogradske izbore ne bi ni trebalo. Zatim vojvođanski izbori, a ja prognoziram, evo, možda ću pogrešiti, da će se posle Aleksandar Vučić za našu decu, pa Aleksandar Vučić zajedno možemo sve. Ovaj put lista zvati prosto Aleksandar Vučić zato što volim Aleksandra Vučića. Na takvim izborima opozicija nema nikakve šanse. I ti građani koje vi pominjete, oni neće da čuju šta pričaju ljudi sa nekim drugim argumentima. To je jedna stvar. I druga, vrlo kratko. Ima rešenje za to. Rešenje, isto ono rešenje kojima sam lično prisustao u godinama početka 90. do sredine 90. izveštavajući s Kosova, gde je paralelno funkcionisala jedna druga država koja se zvala takozvano Kosovo na teritoriji Republike Srbije, u kojoj su imali svoje izbore, koje Srbija nije priznavala, u kojima niko nije plaćao električnu energiju, a napajao se strujom, u kojima niko ništa nije plaćao poreze, a živeo na teritoriji Republike Srbije, u kojima je država Srbija apsolutno bojkotovana i ignorisana i iz te takve kvazi države kojima se zvanični Beograd smejao, nastalo je ovo što danas imamo Republika Kosovo. Pa ja mislim da Srbi treba malo se okrenu i da vide kako su to njihove komšije Albanci došli do toga da u ovom trenutku ceo međunarodni svet stoji iza njih. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala, hvala najljepše. Vi ostanite uz nas. Ovo su teme koje slede. Vidjet ćete u nastavku, verovatno ćemo vas iznenaditi koja je to najlepša nova srpska reč. Uživo u našem studiju o novoj predstavi u Zvezdara teatru razgovaram sa glumcem Nebojšom Ciletom Ilićem. Najpre idemo u Nišku banju. Na asfaltiranje ulice Jovana Popovića u Niškoj banji građani čekaju više od godinu dana i taman kad je počeo da se nazire kraj radova, primećeno je da su ventili i šahtovi ostali zatrpani ispod sloja asfalta, tako da su naknadno morali da se seku. Iz Direkcije za izgradnju grada Niša kažu da to tako treba, a sa druge strane postoje i oni koji tvrde da se po pravilu ne radi tako.
Od prvog sloja asfalta koji je po rečima stanara ulice Jovana Popovića u Niškoj banji, postavljen još 2. avgusta do danas, bilo je ovde svačega. Bouljenja po raskopanoj ulici pa i lomljenja zuba. Ulica još uvek nije završena kada je primećeno da se ispod asfalta našlo i ono što ne bi trebalo, ventili i šahtovi. Tek postavljen sloj asfalta je isečen, a novinari su dobili objašnjenje od VD direktora Direkcije za izgradnju grada Niša, Zorana Prokića. Insistirao na tome da nije drugi sloj, nego prvi sloj, da se to tako radi. Na pitanje zašto se onda asfaltira i prvim slojem preko šahti, on je rekao tako se radi, tako treba i pobegao je. Znači, konkretan odgovor kako se to dogodilo niste dobili od njega? Nismo. Jedino od odgovora koje smo dobili bilo je od vodovoda, da oni nisu učestvovali u tome i čak su mi iz vodovoda rekli da se tako ne radi, da oni tako ne bi radili, da se tu znaju tačne procedure, kako se ne bi jednostavno, mislim, i laici znaju da ako se nešto asfaltira što bi se bušilo, valjda se asfaltira oko nečega. Da li se asfaltira ovako ili oko nečega, pitali smo struku. Asistent na Niškom građevinsko-arhitektonskom fakultetu Dušan Cvetković kaže da je vidljivo da su neki delovi ulice pokriveni jednim, neki sa 2 sloja asfalta, ali i da postoje pravila. To se po pravilu ne radi tako. Obično se asfaltiranje vrši do prstena ventila ili šahtova. Treba da se vodi računa i o tome da šahtovi ostanu otvoreni. U određenim situacijama to može da bude urađeno i ovako, s tim što se to obično praktikuje samo za prvi sloj, dok se drugi sloj pažljivo ugradi preko prvog sloja, samo do ivice ventila. A da li je naknadno oko ventila skidan samo prvi ili drugi sloj, vidi se po debljini asfalta koji se još uvek nalazi ispred nekih kuća. Za propuste u radu zna se i čija je odgovornost. Prvi odgovor bi trebao da bude nadzorni organ, a i sam izvođač. Jednostavno, izvođač mora da ima jako obrazloženje ako se odluči na ovakvu tehnologiju radova, ako to nije u pitanju, onda je u pitanju neka brzina ili ne znam šta već. Eto, to je moje mišljenje. Mišljenje imaju i stanari jedne od najdužih ulica u Niškoj banji, samo što nisu hteli da ga iznesu javno. Banja je mala, svi se znaju, pa ne bi da se zameraju vlastima. Misle i da je greška više nego očigledna. Koštaće više, a produžit će rokove. Uz to, u ovoj ulici više neće biti trotoara ni mesta za pešake, čime je ugrožena bezbednost svih, posebno dece, koje u kuće ulaze direktno s kolovoza. Olivera Sašek Radulović, Niš, Televizija Nova.